Na moje veliko zadovoljstvo, naš gost danas je, ja bih rekao, gogolj srpske alternativne scene. Wow. Pa hvala. Još nisam dobila takav kompliment. Da objasnimo zašto gogolj, za one koji ne znaju šta je i ko je gogolj bio, a verujem da ima dosta, nadam se da ih nema puno među našim gledalcima, ali siguran sam da ih ima dosta. Gospođa Vesna Vezović, glavni odgovorni urednik portala, kanala, kako se to više danas zove, sajta Vaseljinske TV iz Vaseljinske, po mom skromnom mišljenju, tada smo je svi pratili kada se pojavila te 2011. godine, ja mislim da je većina takozvanih nacionalnih alternativnih kanala zapravo proizašla iz Vaseljinske televizije. Pa jeste na neki način, da. Jeste i Vaseljinska, da mi svima bila nekakav uzor, redovna literatura i redovno štivo. Tako da, na moje veliko zadovoljstvo, imat ću priliku da porazgovaram sa vedetom srpske alternativne scene, koja je pritom plašno se malo sklonata u stranu, kao i svi oni koji se, čini mi se, beskompromisno bore za istinu i bore za svoj narod i svoju naciju. Ali i dojedinimo bore za pravdu. Gospođo Vesna, hvala vam puno što ste dobili vreme da dođete malo pobrižite sa nama. Hvala vam na ovako divnom uvodu i što ste me pozvali. Za početak, jedna tema koja je, ja mislim, i vama i meni dosta zanimljiva i to je, ne slažemo se u nekim nijansama, ali volio bih da malo pojasnimo. Jedan od mojih omiljenih izreka kada se objašnjava situacija ovde u Srbiji je komunizam mrtav, ali komunisti se odlično zato drže. Vi se ne slažete, vi tvrdite da je komunizam živ. Kako to da je komunizam živ? Pao je Berlinski zid, tvrde da je sad jedina, ali tako, više ni Kina nije klasična komunistička država, ostala nam samo Severna Koreja, ajte vi tvrdite da je komunizam živ, kako? Pa, ne da je živ, nego da je prosto evoluirao u nešto drugo, ovo što ja danas zovem liberalna internacionala. A sama ideja komunizma je bila baš ta internacionala, s tim što je bio nekad drugog oblika, sada je ovog koji vidimo. Jer ono što oni danas nazivaju demokratijom, to je po meni savršen oblik komunizma, odnosno kontrole. Kad vi sagledate, na primjer, situaciju koja je u Americi, kao ima toliko sloboda, ima ovoga, ima onoga, zapravo nema, slobodno je samo ono što oni dopuste da ima. Isto tako i u Evropi i u Srbiji. Mislim, ja mislim da smo mi najdemokratskija zemlja zapravo koja postoji što se tiče tih sloboda i sa jedne i sa druge strane, ali dobro, to je sad tako. Ali vidjeli smo u onom trenutku kada su žuti došli na vlast, kako je zapravo bilo, da su se svi oni borili za demokratiju, za slobodu govora, a slobode govora je bilo samo sa one strane sa koje oni dozvole, jel te? Znači, sloboda za LGBT, sloboda za, ne znam, za feminizam, sloboda za, sloboda govora onog koji njima odgovara. Tako da, to je ništa drugo nego savremeni oblik komunizma, odnosno totalitarnog režima koji je kontrolisan. A eto, kao sloboda. Rekli ste nešto zanimljivo, da su mi najdemokratskija zemlja. Ja mislim da si malo ko bi se složio sa vama, osim možda par ovih obskurnih. Ali u ovom trenutku zar nismo? U ovom trenutku i pritom... Da možete da kažete bilo šta? Pa može da se kaže bilo šta. Gdje? Pa evo ovdje u Srbiji. Može da se kaže bukvalno bilo šta. Šta to znači bilo šta? Pa, dajte mi primjer nečega ozbiljno, da pričam nečem ozbiljno, ne ovo što se inače forsira gluposti neke, ne znam, učite peder i tako. Ne, uopšte ne govorim to. Nego nešto ozbiljno. Nego, recimo, ja tu nacionalnu scenu u Srbiji delim na pre 2012. i posle 2012. Zašto? Iz razloga zato što kad je Vučić došao na vlast, on je bukvalno dozvolio sve. Znači, vi danas imate dozvoljeno širenje nacionalizma i širenje tih liberalnih ideja, širenje, znači, bukvalno svega. Ali to nije dobro.
Iz razloga zato što do 2012. sjećate se koliko je bilo i onih patriotskih pokreta i patriotskih akcija, ali to je samo iz razloga, zato što je to, mislim, ne samo iz razloga, ali iz razloga zato što je delom, zato što je to bilo zabranjeno. A sada u ovoj situaciji on je vrlo pametno to odigrao. Ne samo što je većinu njih pokupovao i koji su kod njega, već prosto ono što ti je dozvoljeno, i pritom šta je sve odrađeno od 2012. do danas, mi imamo situaciju da mi nemamo zapravo ni jedan jedini patriotski pokret, mi nemamo opoziciju, mi nemamo ništa na što bismo mogli da se oslonimo u tom nekom nacionalnom smislu. Zašto čak nemamo? I toliko je, pa evo sad sam rekla, zato što je sve dozvoljeno. Dobre, to je, da li su ti pokreti koji spominjate, evo sad baš pokušam se prisjetiti nekih pokreta koji smo svi mislili, za koje smo svi mislili da su, ne znam, tako kako vi kažete, nacionalni, da su oni beskompromisni borci za, ne znam, Srbiju, prava i tako dalje. Dakle, svi su oni završili pod Vučićem rješenje. Jeste. I ispada da su oni samo tražili uhljebljenje, da tako kažem, i prosto da naplate taj svoj nacionalizam. Pa sad, da li su tražili uhljebljenje samo, ja verujem da su mnogi od njih bili iskreni u tim nekim svojim idejama, ali vremenom, evo malo pre ste ispričali kako ste vi prošli, mnogi od njih su prolazili, mnogi od nas smo prolazili. I vi ste bili na, komšini, da, tako da. Na mnogo loše načine što su nas udarili po džepu, po karijeri, po porodici. Gdje je tu demokratija kod vas? Ja govorim onima, dakle, koji su bili, svi ti pokreti su nastali u nekom periodu dok je bio, ili za vrijeme Miloševića, ajde, mislim, Dverija, mislim da su tad nastale, Obraz i to, ali... Mislim da su udarili nešto kasnije. Ali tad je došao ovaj 5. oktobar, došla je ova žuta ekipa i oni su zaista kinjili sve te ljude. Zaista su propatili mnogi od njih. Bili su i po zatvorima i plaćali su gomilu kazni i uništavani su im životi, porodice, sve. I to nije nešto što je ono sitnica neka koja se desila. To su ozbiljne stvari. Ljudima su bukvalno uništavani životi. I onda im je došao Vučić. Ja ne znam, 2011. godine, kada je bila ta neka prelomna godina i pre nego kad je on osnovao, malo pre kad je osnovao taj SNS, i pritom, da, treba znati da je većina tih pokreta bila, da su njihovi članovi i ti lideri većinom ponikli iz Srpske radikalne stranke. Mislim, u omladini Srpske radikalne stranke, pa i Milica, pa i Đuka. Miša, i Đuka, i veliki broj njih. Ili su bili bliski prosto Srpskoj radikalnoj stranci, zato što u tom trenutku, jel te, kad su bili ovi žuti na vlasti, Srpska radikalna stranka je delovala kao, ne znam, neka stranka ekstremnog nacionalizma, znate, one akcije. Da li ona to zaista? Pa nije, mislim, ja nikad nisam vjerovala da je Srpska, čak ni tada nisam vjerovala da je Srpska radikalna stranka bilo kako leglo ili patriotizma ili nacionalizma. Čak što više, mislim da je Šešelj jedan od najštetnijih likova koji su se pojavili na našoj političkoj sceni, koji je ono velikim delom doprinao da se uopšte uništi čitava ta ideja i da prosto ove i nevladine organizacije i prozapadne stranke imaju čitav život i u budućnosti dovoljno materijala da sve nas smatraju i ekstremima i da nas optužuju za brojne zločine i za sve živo što njima odgovara. Tako da uopšte ne mislim da je, niti je to bio neki lep oblik patriotizma koji su oni sprovodili, već naprotiv. Ono, danas ovdje, kako je svojevremeno opisivao Dragoslav Kalajić u jednoj svojoj knjizi, kao četnik sa nožem u ustima, bukvalno. Da, Bulajević je, tzv. Bulajević je četnici, da.
A recite mi, kada smo već pričali o tom na početku, znači o bujanju tog liberalizma, ono što je zapravo zaista zanimljivo, tu se mi slažemo. Mi se gledamo da u toj socijalističkoj ili kako se nekad zvala komunističkoj internacionali nalazi se i Demokratska stranka, Čedinovi liberali i tako dalje, od kojih čini mi se da čak i Čanak i njegovi, mislim, od kojih suštinski nema gorih nacista, po meni. Da li se mi vraćamo, da li ovo je na kraju krajeva i nacizam je počeo kao nacionalsocijalizam i radnički pokret, u stvari iz tog pokreta, ali tako kasnije proizilazi Hitlerova nacistička stranka. Da li mi sada po toj nekoj definiciji živimo u vremenu bujenja i stvaranja nekog novog? Pa recimo nacizma. Meni to više deluje kao nacizam. Kad gledamo recimo Ameriku gdje vi morate napisati na, kad bacate đubre na kesi ono koga je bacio, gdje je apsolutna kontrola i ne smije da se bukvalno ništa kaže suprotno od mainstreama, da li je to nacizam? Ali, i supremacija. Pa to je, znate šta, što se tiče nacizma, tu je bilo i nekih dobrih stvari. Ne, u fašizmu ima dobrih stvari, u nacizmu ne. Pa u nacionalsocijalizmu. Ali, recimo, Hitler je proganjao pedere. A ovdje je upravo to... A pritom je pola organizacije bilo pedere. Pa dobro, ali a upravo to je ono što je ovdje, čemu se ovdje daje najviše na značaju. Propeterisati sve nacije koje postoje. Da, mislite da je to veliki problem? Pa jest, mislim da jest. Znači imam se da je to moda? Ja sam u nekim trenutcima mislila da jeste moda, ali onda sam shvatila koliko zapravo ima gejeva oko nas. Da je svaki, ne znam, četvrti muškarac, možda čak i više, da je gej i onda sam počela da razmišljam ono šta bi mogla, jer to je stvarno ozbiljan problem. I onda sam došla do zaključka da je možda problem u nekim hormonima koji stavljaju. Mislim, ja nisam ekspert sada, mogu da pričam o tome, ali ne znam, možda je do te hrane koju jedemo, do hormona, prskaju nas sa svim i svačijim. Morate priznati da je zaista čudno koliko ih ima. Pa zato i kažem, meni se čini da je to, slažem se, što se tiče hormona, to stoji, rađene su istraživanja da pogotovo recimo piletine i tako dalje, koje se kod brzog uzgoja daju im se taj hormon rasta, a da to zapravo potpomaže tu takozvanu ginekomastiju pojavu u grudi kod muškaraca. Ali ja ipak mislim da, ne znam, jedući hranu ne možeš postati, mislim, pa ni gej, ni strej. Nego mi se ipak čini da je to malo mode. Kako klinac danas, ja to ovako vidim, izvinjaš na svregenu, ja to ovako nekako vidim. U periodu odrastanja te adolescencije, ono, znači, svi se mi nekako preispitujemo u smislu logično, je li tako, da opadati se prilačiti suprotni pol i tako dalje. Međutim, mi sad imamo situaciju, evo, to je baš primjer, evo, moje djeca su skoro, sam prošao te maturske večeri i opšti je problem da su danas dečaci ne piju, oni su kod devojčice mirnije, da su devojčice u stvari te koje prave haos, koje se napijaju, povraćaju. I gledamo, na primjer, ove snimke, uglavnom se devojčice tuku, masovne tuče, znači to je nešto potpuno ludilo, da sad imamo tu neku dominaciju, da kažemo tako, te ženske populacije. I onda mi se čini nekako pre da su ti dečaci preplašeni tom agresivnom slikom i tom pričom kojim se preko medija, ne znam, o dominaciji žena, tralala, moraju ovo, moraju ono, ona zanimljiva likuša koja priča, ne znam, kupi mi stan Rolex i nešto da bi ti rodila dete i te fore. Meni se to čini da je to nekako moda, da oni prosto... Da, i ona uplaši se zato što ne mogu da kupe Rolex stan i onda postanu pederi. Pa nije, ali nekako mi se čini, jer pazite, ja sam imao situaciju, ali to moje djete je bilo sankcionisano, je veliki bi skandal bio u stvari da su oni nastavili u tom pravcu. U njegovoj školi u šestom osnovne vidi dva dečaka u WC-u se ljube. I on to vidio i rekao svom drugarku, vidio dva pedere. I to je cijel skandal u školi bio, kako možda kažeš to, pederi je ozvali nas i ovo je ono, dobro, to smo ispeglali jer se ja malo odreagovao agresivnije. Jer meni je neshvatljivo, rekao, čekaj, vama je problem što je on rekao da su to pederi, a nima problem što se vama dva dečaka u šestom razredu ljube. Čak u moje vreme i da su da se ljubili dečak i devojčica u šestom osnovu bi bio bogovim problem. Znate, ja mislim da je to nekom, stalno to neko zastrašivanje. Ta priča o tome neko se rodi gej, to su gluposti.
postoje poremeći, jel tako, ali to je zanemarljivo procentualno medicinski gledano, to je 1 do 3%, ne više u populaciji. I ne bi trebalo više da bude, i sva istraženja govore da homoseksualaca nema, ni u jednoj varijanti više od 5%. Ne, ja se slažem sa tim. Zato mislim da je to moda, prosto ništa više. Ali prosto kako može da bude moda kod nekoga koja je već, da kažemo, zrela ličnost, koja ima, ne znam, 30 godina, 40 godina, 50 godina. Pa ne želi decu. I prosto ti muškarci, sad ove nove generacije koje se tako deklarišu, prosto vidite da ima taj neki, ne samo isfeminizirani stav, već prosto, ne znam, da kažem, rođen je kao peder. Što god to značilo, da spada u taj 1, 2, 3%, ali to je mnogo veći procenat. Znači, ja se slažem sa vama da jeste u pitanju delom moda, da delom jeste i ta indoktrinacija putem medija, putem škole, putem tih nevladinih organizacija, da ima recimo delo mode, ali i da ima dosta toga i što se tiče hrane, hormona i čega već ne. Mislim, ja sam recimo sa profesorom doktorom Vladom Dimitrijević zajedno objavila knjigu jednu, zove se Gender ludilo u srpskim školama. Mi smo obradili nastavni program koji je predložio Labris i još nekoliko nevladinih organizacija još 2007. godine. Oni su izašli sa tim predlogom koji se zvao seksualno vaspitanje, odnosno nije trebao da bude jedan predmet seksualno vaspitanje, već je trebao da bude čitav program koji bi prošao kroz sve društvene predmete, dakle kroz srpski matematiku, kroz srpski fizičko, biologiju, građansko vaspitanje, zatim to ide od predškolskog do kraja srednje škole. I oni su trebali, ja sad govorim o nekom periodu kada se to još nije desilo, to je se sad već desilo, to je veliki deo toga je već prošlo kroz naše škole i sad zavisi od toga koji nastavnik usvoji, a koji ne usvoji, još uvijek je na toj nekoj, da kažemo, dobrovoljnoj bazi. Ali oni su po tom predlogu zakona trebali da, recimo, Hasanaginicu, neka se, majku Devet Jugovića, evo kako to obrađuju. Obrađuju tako što nastavnik objašnjava deci koliko je, kako je velika besmislenost ratovanja, borbe za bilo šta i ujedno rađanja kad je ta žena izgubila 9 sinova. Mislim, to je ujedno ono kao šta će nam nacija, protiv nacionalnih interesa, širenje tog agresivnog feminizma i pa da kažemo i ubaci se neki segment tog te LGBT propagande. I takav je sav program, dakle od predškolskog do kraja srednje škole. Zatim onda seksualno nasilje kao koje deca preživljavaju kod kuće. Mislim, oni su bukvalno zamislili da deca koja su jako mala, dakle predškolsko prvi i drugi razred, tipa sede, imaju neke radionice i sad predavač, vaspitač, učitelj im postavlja tako škakljiva pitanja da je to prosto zadiranje u privatnost. S tim što je taj, da, Labris je tada izašao sa idejom da je svako drugo dete seksualno zlostavljano od strane nekog rođaka. Kao da smo mi ono totalno luda, incestiozna nacija. Eto, mislim, tako da... Ali sve to što mi govorite opet navodi na ovo što je negde moj stav da to nije urođeno, nije, mislim, to što jedemo meso s hormonima, nego brate, učete u tom maniru. Drugo, evo sad dok pričate, pokušavam se setim koja je bila prva gay friendly serija, bila je, ako se ja dobro sećam, Willy Grace. To je bilo negde tamo početkom 90. godine. Vi sada gledate da nemate filma gde nema nekog dobrog i zanimljivog pedera koji je pozitivan lik, homoseksualca nebitno, crnci, znači Mala sirena koja je crnkinja, mislim, što je meni paradoks sam po sebi, jel? I mnogo, ne znam, imamo priču čak da srednjevekovne, kad snime, ne znam, filmove gde se o tom nekom srednjevekovnom tematikom, tamo su crni kraljevi po Evropi i tako neke nebuloze.
E, meni to sve deluje, kako da kažem, i kada na to dodamo konzumerizam, evo čuvena serija Seksi grad, i gledamo danas da klinici jako obraćaju pažnje, eto ja sam malo stariji, pa u moje vreme bilo je bitno, tad se pojavila, ne znam, Lacoste, Nike malo kasnije, ne znam, ono, bilo ti je bitno da nosiš neku marku, ali ti nisi bio izopšten iz društva ako nemaš krokodila na majici ili, ne znam, tu kukicu da. Nike ili bilo šta. Dok danas je to nekako, taj konzumerizam je dostigao jedan vrlo zanimljiv i visok nivo i, ove, i zato im se ti, kako da kažem, homoseksualci predstavljaju uvek kao lepo sređeni, doterani, ne znam, oni su ono fini, uglađeni, ove, dok mi ostali smo neki divljaci, ono, razdrljeni, ne znam, ne brijemo grudi i tako dalje. Mislim, meni ipak deluje da je to, kažem, moda, jednostavno se prati neka vrsta mode. Vidim da klinici danas mogu više, ne znam, ono, gledaju te, ne znam, fashion weekove i ostale, mislim, ono. Pa da, meni je, recimo, zanimljivo, u Americi je prosto pomom, oni imaju epidemiju sa tim dece koja žele da promene pol do 12. godine i onda kreću da uzimaju te hormone za zaustavljanje. I sad, meni su još čudni i ti roditelji koji se odluče da prihvate da im dete, ne znam, sa 10, 9, 8, 12 godina je odlučilo da želi da promeni pol. Mislim, koliko puta se nama desilo u nekoj situaciji u tim nekim periodima kad pomislim, jao, kako je bilo super da sam dečak, ne znam, nije, ono, da mogu nekoga da istučem ili bolje ili tako nešto. Ali mi nikad nije palo na pamet da, šta bi nam se desilo? Ja generalno mislim da žene u ovom društvu i u moje vreme bolje prolaze. Znači da mi živimo zapravo u jednom matrijarhatu, pre nego patrijarhatu, stalno struje o tome. Ali moram da priznam, nisam, nikad mi nije palo na pamet i ne mogu da shvatim, znači, želju da, evo sad ono, kao, ne mogu da se shvatim želju da se ja ujutru probudim kao žena, mislim, jer je to, ne znam, zašto bi to želao. Pa ne želao, nego prosto u nekim trenucima, ono, nešto se dešava i ne znam, pomislite još što bi bilo super da sam sad žena, ne znam, da se mogu se provučem ovde, da, ne znam, da uradimo ono, što, ne mogu da se stavim u glavu nekog dečaka, zašto bi želao, ali evo, ja sam htjela da imam više snage da mogu nekoga bolje da istuče. Jesna, to što ste vi agresivni, to nisam sigurna. Ali ovaj, to nije ono bila neka želja sad da ja prosto non stop želim da budem dečak, nego možda mi je, ne znam, palo na pamet na pola sata ili na ono, na... A nije vam palo na pamet da odvalite neku vrljiku pa da radite vrljiku? Pa jeste, naravno, ja sam bila prilično nesnašna. Ne treba neka sila pretrena za to, malo veštine i to je to. I ovaj, tako da mislim da što se toga tiče, mi smo još uvijek pošteđeni ovdje u Srbiji. Zato što, pa mislim, te hemijske promjene, odnosno zaustavljanje tih hormona hemijskim putem kod dece ovdje u Srbiji, još uvijek toga nemamo, za razliku od Amerike gdje prosto pomamo toga. Ali šta još ima zanimljiva vezano je, recimo, za, nedavno sam pisala baš jedan članak, sad na ovoj posljednjoj gej paradi koja se desila, bila sam tu igrom slučaja, uspjela sam da uđem po prvi put. Sve u redu, po svojoj priče sa dječacima sve mi jasno, ne osuđujem ništa. I, prvo sam bila šokirana koliko ih je. Znači, ja sam snimala kroz čitav ulicu, dakle, oni su popunili trotoar Kneza Miloša i prolazili su 4,5 minuta sam ja snimala i pritom nisu sporo prolazili, već ono, išao je onaj kamion. E sad, centralni događaj ovogodišnje gej parade bile su te drag kraljice. I ja sam pisala članak o tim drag kraljicama i furi pokretima, zato što su kod nas sad tek počele da budu aktualizovane. Ne znam da li znate šta je to. Moram priznati da ne pratim tu gej scenu toliko da... Nešto mi pa tog, to je vrlo interesantno, zato što to bi trebalo da bude oni što se oblače, ili tako? Oni muškarci što se oblače kao žene, ali... A pritom sad, izgledaju kao, potpuno kao muškarci, obučeni, nisu ono... Jesu, to nisu da, to oni... nije promjena pola, dakle, ne. Oni su skroz obučeni kao žene, neki imaju brkove, pa to, ali ostaju brada, brkovi si ostalo, da. Ovaj, znam, i napadno šminka. Napadno, tako je, tako je.
I, ovaj, i sad sam ja tu napravila neku paralelu, sve to nije paralela, recimo, širom svijeta je već postalo jako popularno da te drag kraljice dolaze u biblioteke i u škole i da pričaju sa decom, nekad i sa jako malom decom, kao na primjer što je ove godine je bio gost zamjenik gradonačelnika Stockholma, koji je već poznat kako ide u njihovu narodnu biblioteku i čita deci bajke, mislim, tipa svakog prvog u mjesecu ili tako nešto. I ovaj, ja sam vidjela da oni kroz te pokrete, taj furi pokret i kroz te drag kraljice zapravo pokušavaju da legalizuju pedofiliju. Odnosno, da prosto jako maloj deci normalizuju pre svega sami sebe, jer to im jeste plan. Ja kad sam recimo, kad sam napisala taj prvi članak vezano za to, raskrinkavanje je odmah naravno dalo mi negativnu ocjenu i napisalo članak gdje potvrđuje sve ono što sam ja rekla, samo što u naslovu piše kako sam ja, ne znam, izmislila gluposti vezano za to. Na neki način su me negirali, sad ne mogu se tačno setim kako, ali u članku koji su oni objavili i napisali, oni su bukvalno sve ono što sam ja napisala također naveli, kao kako je zapravo uloga tih drag kraljica sa radom, koji rade sa decom, da im pokažu da pol je fluidan, da je to promjenljivo, da prosto normalizuju sve takve pojave koje postoje. I mislim, i na primjer taj furi pokret, to su, to je nastalo kao, u stvari oni su, da, šta je još raskrinkavanje, to je isto interesantno, pošto su drag kraljice su nastale kao subkultura u okviru LGBT pokreta. I sad oni navode kako to nema veze nikakve sa seksualnošću i naravno poriču sami sebe, jer je sam LGBT pokret nastao zbog tih seksualnih devijacija. A što se tiče tog furi pokreta, to hvala Bogu kod nas još uvijek nema. Oni su nastali kao također subkultura iz naučno-fantastičnih filmova, gdje se oni kao, ne znam, te životinje gdje su anime one. Da, Fury bi trebao da bude, ili Fury bi trebao da bude ono kad se oblače one raznorazne životinje. Jeste, u životinje. I glume sada, da su kerovi, da su ovo, da su ono. Da, da, ali to je recimo to je recimo jako popularno u Rusiji. I tek sada smo vidjeli problem toga, zato što ono masa ljudi žive u takvim zajednicama, oni odgajaju djecu u takvim zajednicama. Na pijacama, recimo u Rusiji, imaju da se kupe kavezi za djecu, kavezi za odrasle, hrana za njih. Znači oni bukvalno sažive se sa tim da su zaista psi ili mačke ili ono, ne znam što da odluče da jesu. Tako da ovaj, i onda žive u tim nekakvim zajednicama gdje im je također normalno ono opštiti i sa djecom i prosto kroz sve te pokrete koji su tako zamaskirani kao dio nekakve kulture, ja vidim da je u pitanju, pa da kažemo, legalizacija te oblika pedofilije. E sad ja bih samo dodao jedan nota bene, što bi rekli o pisci, da što se Rusije tiče, ljudi moraju da shvate jednu stvar, ovo nije ništa negativno, nego je poenta da Rusija je ogromna zemlja, svaka ogromna zemlja ima svoje širok dijapazon svega, pa na kraju krajeva analitičari kažu da prve pravoslavne sekte zapravo i potiču iz Rusije, prosto je nemoguće u svakom delu vršiti kontrolu na tako velikoj teritoriji baš svakog segmenta društva, tako kažem, tako da ljudi ne pomisli da se tamo po Rusiji šetaju po Moskvi, ovaj, kerovi, ne, pa ljudi obučuju kerovi i mačke. Oj, ali mislim, ima, ne, ima, ali u nekim sigurno manjim mjestima apsolutno se slažem, postoje ima, ima svega. Ja sad kad sam bila na ovoj gay paradi, uglavnom je se čuo ruski i engleski jezik, na jako malo mjesta je bilo srpskog jezika.
Znači, ni Rusi više nisu ono što su nekada. Džaba nama naše nade da će braći Rusi moj, da se zove. Moj komentar je bio zbog ovog naleta ovih izbjeglica i kako zovu ruski izdajnici. Moj komentar je bio da li u Rusiji ostavi koji peder ili su svi došli u Srbiji. Pa dobro, Rusi su ovdje uvijek bili dobro i lepo dočekani, to mora da se prizna, pa makar i pederi. No, kad smo već spomenuli i situaciju u Rusiji, kažite mi kako vi vidite, da malo se sklonimo od ove teme koja nekako jeste zanimljiva u svakom slučaju, ali moram da priznam, meni je malo... Pa nema način koliko je odvratna, kako da kažem. Samo jedno pitanje, prema što pređemo na drugo, mi sad imamo suprotnost, vi kažete mi smo pošteđeni toga. Ali ja sad vidim nešto drugo, na primjer, a to sam isto još gledala. Uvek, ja sam rekla mi smo pošteđeni još uvek. Znači, pitanje je trenutka kada će to da plane i kod nas. Ali ja sam gledao recimo negde dve, početkom druge decenije ovoga veka, malo kad odem to u Srednju Europu, vidim da je tamo bilo, kako da kažem, mi bi to rekli nemoral, ali bilo je normalno, znači da devojka zatrudni sa jednim i onda ode kod drugog, pa rodi to dete, tu napravi drugo dete, ode kod trećeg i tako dalje, znači da ne znam, ima troje četvoro dece od 4, 5, 6, koliko god, nije ni bitno, roditelja. I bilo je normalno da jedan zovemo to slobodna ljubav ili izraženi promiskuitet. Ja to sada vidim kod nas. I sad, meni je to jako zanimljivo pitanje. Vi kažete, mi smo malo pošteđeni tog gej ludila, jako ih ima previše objektivno na našim prostorima. Ali sa druge strane, mi imamo forsirano jako malo, ja bih se usudio reći da je jako malo normalne dece, u smislu normalno odgajane dece, da su znači pristojni, da su monogamni, da se oblače normalno i tako dalje. Kakav je vaš stav? Volio bih malo to da oteknemo, znači što su nama devojčice u osnovnom razgledu izgledaju kao doletina od 30 godina? Što je normalno da same sebe nazivaju kučkama, što je normalno da ne znam, mi danas imamo jako veliki problem tih polno prenosivih bolesti, pogotovo među omladinom, a o tome se recimo ne priča, ali se priča o nekakvom akušerskom nasilju koje ne znam šta je, jer to mi je jako zanimljivo, vi ste se porađali 3 puta do sada. Ja ne znam, i moja žena isto, ja nijednom nisam čuo da dete izleti ko čep, onako kao pupi to, kao ide, misliš, pa ja znači ako ušusko nasilje. Ja sam imala jako neprijatnu situaciju kad sam rodila 3. dete, doktorka nije htjela da me porodi. Pa dobro, jeste bili jako poznati. Ne, nije htjela iz razloga zato što nije našla mog muža ispred vrata da je da novac. Ona je kasnije 2 mjeseca posle toga je i uhapšena, tako što je primala mitu u Užičkoj bolnici. Pa dobro, da li je to većina? Da li možemo da kažemo postoji kušinsko nasilje? Meni je to jako zanimljivo da se sada to forsira. Pa ja ne znam, mislim, zaista ne znam. Meni se ne sviđa to što se toliko forsira, zato što mi deluje da kao da na taj način odbijaju žene od toga upravo da razviju to. Decu. Ja mislim da je poenta cijela priča upravo o tome. Ali, sa druge strane, ne treba čutati što se toga tiče. Ma naravno da ne treba čutiti, ali mislim da ne treba pričati o tome, da ne to vidim da se u nekim emisijama, kada se spominju, ne znam koje sve probleme imamo, to kušarsko nasilje i to ubijanje žena stavlja nama među prvih 5, recimo, problema koje danas imamo u Srbiji. Kao da sad isto kao što ste rekli, kao da smo svi opštili polno sa našim rođacima, tako ispada da svaki drugi, treći muškarac, ne znam, lema ženu i ne znam, svaki peti ubija i tako dalje i tako dalje. Iako statistički gledano, to statistički realno nije tako. A iste priča s tim kućanskim nasiljem, znači kao da svi... Ne, ne, slažem se što se toga tiče, ali opet kažem, kada se desi, zaista ne treba... Ne, ne, naravno da treba sve te negativne stvari, hoću da kažem da isteknemo da to prosto je i deo tog plana o depopulaciji Srbije. I odbijanju mladih ljudi, jer kad oni čuju, ne znam, treba im 5.000 € da se porodim, ili ne znam ovo, ili ne znam ono, ako ne platim, neće im porodim, nekako mi se čini da se to namerno forsira s jedne strane. Devijacija je uvijek bilo u svakom poslu, mislim, uvijek je bilo doktora koji su tražili pare, još sećam im, i kad sam bio klinac je o tome pričalo, i to se neće izbjeći, kao što postoje, ne znam, i korumpirane sudije, i korumpirani, ne znam, inženjeri, bilo šta nije to... Ali upravo što ste pomenuli, zašto devojčice samo nazivaju kučke, zašto se tako oblače i sve to, pa ne znam, ja mislim da to velikim delom ima
muzika dosta utjecaja na to, najazda ovih novih autotune pevača, kako se već naziva taj muzički žanr. I ne znam, sigurno ste vidjeli onog Desingericu ili... Ne, meni super. On je meni apsolutno super. Kao ne znam, neki... On je meni, ja bih mnogo volio da radim priču sa njim. On je meni toliko fenomenalan, jer ljudi kao gledaju... Kao psihološki eksperiment mi deluje. Apsolutno, ja, da. Jer ja ne mogu da verujem da postoje deca koja će otići na njegov koncert i koji će otvoriti usta da im upljune. Jel on više nije, ali to nisu više deca. Nisu to deca. To je najzanimljivije. Tamo idu ove i stari. A to mi je nevjerovatno. Odakle to? Meni je to... Pa kako odakle? A kako odakle? To mi je interesantno. Jesmo li bezboženi? Ljudska priroda je da se nekome divi. To je prosto, tako smo stvoreni. Ali kako smo došli od toga da nam... Pa on čak i ne kaže, ja ih krštava. Ne znam, Sveti Savo, umjesto Svetog Save da slavimo Desingericu. Pa dobro, Sveti Savo im je sveden na 27. januar, ne znam, crtanje, one mlađe djece crtaju, pišu nekakve pričice o tome, napravi se priredba i to je to. E, spomenuo se Svetog Savo, mi pričamo su mi Svetosavske crkve. U konsumi to segmentu Svetosavske crkve. Ajde, budimo realni. Svetosavlje nam je svima puno su na musti. A šta je Sveti Sava radio? On je bio princ, monah, ratnik. Gde ste vi to videli danas u našoj crkvi? Je li bio misionar? A gde ste videli? Ko danas misionar je Srpske pravoslavne crkve? Gde ste videli sveštenika da pozove tu decu, ne znam, na liturgiju, da posle liturgije ih malo zadrži u parohijskom domu, da im da neki kolačić, čašu soka, pa nije neko što to milijon dolara? Gde ste videli? Budimo realni. Na kraju krajeva da se organizuje koncert, imate, siguran sam, sad iz glave bi se setio pet nekih muzičara koji bi vrlo rado došli da odrade i rade ljudi to. Gde ste videli nekog da se napravi tako druženje za decu pod okriljem crkve? Pa što se onda čudite što je jedna Desingerica koja ide i krštava ih ljudi, prosto imaju potrebu. Imaju potrebu da budu, kako da kažem, prihvaćeni od nekog. Jer on, moje lično skromno mišljenje je da on zapravo pokazuje odlična slika društva u kojem živimo. Jer imate jedan pol, gleda one idiote svi sa jednog kanala na kome su probali da ga iz nešto kao ponize, da ih je on počistio, njih 10 i jedan trenutak, gleda da ste gledali tu emisiju. Koji idu kao, nije prijatno da te lupam po glavi, pa kaže lupim ako ti to čini srećnim. Znači, neko ga čini srećnim da dođe neko koji je na bini, koga on posmetra kao idola, da ga pljune, da ga lupi. Sljedeća stvar će biti uriniranje, evo ja mogu da se kladim u to sa velikim procentom. To je sljedeća stvar da bude. I ljudi će dolaziti, pa mislim, šta vam... Jer dobije pažnju. On, to nije poniženje. Ja ne vrem, ne osjećam se on poniženje. On se osjeća srećnim što je dobio pažnju od svog idola. To je pojem te priče. Jer mi nemamo priču o tome da budeš srećan što si dobio blagoslov, ili ako odeš, ne znam, imaš neki problem, pa ne znam, primjer, nešto te boli, odeš kod Svetog Vasilija Ostroškog, pomoliš se iskreno se pokažeš i tebi te bol prestaje ili se problemaš. Mi to nemamo, o tome se ne priča. Sve postoje komercijalno. Ali zato važno, evo sami ste rekli, važno je pričamo o gej paradi. Koga boli ovo? Objektivno koga boli ovo? Da niko ne obraća pažnju njih, pa ne postojali. Što si jeste u tome da mi obraćamo pažnje na njih? Znate? Ja tu tako vidim, možda grešim, ali mislim da je to bazična potreba da budeš. Dijelom se slažem, ali dijelom se i ne slažem. Zato što mislim da i tekako treba obraćati pažnju na to. I mislim da, dobro, sa jedne strane njima odgovara takav naš stav da bude onoliko policije, da oni deluju ugroženo, jer samim tim automatski dobijaju još više sredstava od strane tih zapadnih sponzora da promovišu i da menjaju našu svijest. Ali sa druge strane, kada bismo mi prosto prestali da obraćamo pažnju na njih na takav način, i kada bi to bi značilo kao da pristajemo na sve ono što oni hoće da nam plasiraju. Pa ja mislim da ipak nismo. Kako nismo? Pa ne znam, ja nisam pristao.
Pa dobro, ne pričam od persona Vilija, ali je li imamo... E kad kažete komercijalizacija, to je u pitanju komercijalizacija svega, bukvalno svega, pre svega medija, čak i ovih medija koji su patriotski mediji. Znate, ljudi, ja gledam, ja sam dosta na Twitteru i sad Twitteraši komentarišu, znaš ono kao, smeće ovaj medij, smeće onaj medij, ali ljudi, vi ih čitate, vi im da, oni postoje zbog vas, zato što ih vi čitate. Smeće je RTS, neću ga plaćam, pa nemoj da ga gledaš. Znači, nemoj da ideš na taj sajt, nemoj ovo, nemoj, jednostavno, ljudi su ti koji prosto daju moć tim. Jeste, ali ta gej parada je samo kruna svih događaja koji se odvijaju tokom godine. Pa da, ali, ajmo ovako, imamo to 2000... To je možda najnebitnija stvar. Pa upravo to mi priča. Ali ja kažem, bitno je da mi ipak pošaljemo tu neku sliku da nismo, da ne pristajemo na to. Dobro. Mada ove godine, pošto sam bila unutra, vidjela sam i napolje iz polja, mislim da je bilo samo na Hovantovim, da je bilo nekih 50-ak ljudi samo i to je sve što je izašlo. Nije bilo ni navijača, ni nikakvih organizacija, nikoga. Evo da sjetimo, ja mislim to je bilo 22. ili tako, kad je bilo ono velike litije, ne znam, hoće biti parade, neće biti, 22. 22. ja mislim, odmah, to je posle korone što je bilo. Recimo, ne pamtim, ali ja znam da te kvazi patriotske organizacije koje su tada organizovale to sve, naravno, zvali su nas da pratimo, ali zvali su nas tako da je bilo nemoguće fizički da dođemo. Kad su me pozvali, su me bukvalno 2 sata pre početka zvali. I kad sam video sastavi koje sve tamo, bilo mi jasno o čemu se radi. Vi se neste složiti sa mnom, ono što ja tvrdim da svako za nekog radi, ali dobro, na ovaj ili onaj način. Šta se događa te godine? Ne, slažem se, ja kažem, neko radi svjesno, neko ne svjesno. Tako je, šta se događa te godine? Pravi se frka oko toga da li će biti gej parada ili neće. Izlazi Patrijarh s onim budalaštinama i tako dalje. Međutim, naravno, šta su postigli, ja sam apsolutno protiv toga, zašto? Zato što niko nije otpratio šta su oni radili po institucijama tih dana do gej parade, a išli su, potpisivani su razni ugovori, ne znam, održavali su ove predavanja, prijemi za njih i tako dalje i tako dalje. Mnogo toga su potpisali u saradnji sa našom vladom i našim institucijama, što mi ne znamo, ali nam je bilo bitno da su oni prošetili. Ne da im nismo, kako se zove, zabranili šetnju, nego su im napravili odlične snimke da ima onog šiptara koji se slikao tako onako prelazno ispred crkve i tako dalje. Znači, ja tvrdim da to sa takvim stavom, da je nama bitno da će ovaj da šete ili neće, pusti ga bre neka šete, pa mislim, toliko loša šete gradom, pa se niko ne uzbuđuje oko toga. Ali zato ne pravimo nikakav problem što su nam oni ušli u institucije. Pa čekajte, imali smo gej premijere, pola vlade nam je gej ili bi, nemoj da se lažemo. Sada možda i više. Pa nemoj se lažem. I onda se svi čudimo ko po Srbije protiv toga. Pa čekaj bre, glasaš za te ljude, čovječ. Čekaj, glasaš za te ljude. Evo sad nam ide godišnica. Koji je danas datum? Danas nam je godišnica bio, kako ga nazivaju, Viteškog kralja, Ološa, jednog najgorih vladara u istoriji Srbije, regent Aleksandra. Pa je on imao vladi pedera. To bio prvi zvaničan peder, kako se zove, i on sam je bio biseksualac i tako dalje. A svi ti likovi si danas veličaju. Znate, slažem se ja s vama, ja mislim da se sve to radi namerno, da bi se upravo ta oštrica skrenula, znači sa toga šta oni rade, bre, šta se dogovaraju, onda samo se čudimo što nam, ne znam, izađu deci ovi udžbenici iz istorije, ne znam, udžbenik iz srpskog, udžbenik ovdje su, ne znam, dve mame, dve tate, šta ti ja znam što vi kažete, kad se pojavljaju neki ugini, već sad su tu po školama, vodi ih. Novakov žena i tako da, mislim, znate, ja mislim da je sve to jedna operacija, kako da kažem, zato ne treba da obraćamo pažnje, da je to samo odvraćanje pažnje, to možda grešimo, ali meni to tako izgleda. Ne, ali hteli mi da obraćamo pažnju ili ne, to svakako će nastići jednog dana. E sad, ja mislim da ipak treba ljudi da budu upoznati sa svim tim stvarima koje dolaze, jer, kako ste ono rekli, neprijatelja treba upoznati. Dobro, ali šta će nam stići? Na šta konkretno mislite?
Šta će nam to stići jednog dana? Na što konkretno mislite? Pa sve ovo što nam već stiže sa kolektivnog zapada. Sve ovo što sam već pomenula. I te, evo, stigle su i drag kraljice. Znači, fali nam samo furi. U stvari, fali nam još gomila nekih stvari, srećom. Ali, mislim, hvala Bogu što mi je još. Ali, naše je da se to bar pokušamo da... A šta ćemo sa popularizacijom promiskuiteta? Sa popularizacijom... Pa, ja mislim da to ima jako puno veze sa muzikom, kao što sam rekla. Pogotovo ovom novom, gde to je pevačice u pjesmama sebe nazivaju kučkice. Mislim, rekli ste kako je desingerica mnogima idol. Te pevačice su isto tako tim mlađim generacijama idoli, mislim, ne slušaju Simu Beethovena i ne znam ja neku crkvenu muziku, nego slušaju ono, Milicu Pavlović, slušaju, ne znam, Nikoliju i slične, koje same sebe u tim pesmama nazivaju kučkica. Ja sam kučkica i sad ove devojčice mi to pevaju, njima to nije, ja mislim da oni ne shvataju koliko je to zapravo pogrdan izraz, već... nešto. Evo, vi ste majka, imate žensku decu, kako vi kao, je li vam ok da vam dete izađe, ne znam, našminkano kod ima 35 godina, a imalo 15? Mislim, to vam normalno, mislim, meni je to sve neshvatljivo, zato vas pitam, to meni je jako zanimljivo, isto kao tema. Pa nije mi normalno, mislim, moja ćerka voli da se šminka. Iako ima jako lepo lice, još je lepša kad se ne našminka, međutim ona voli. I sad ono, malo smo vodili borbu oko toga, ali kad su sve te devojčice našminkane, ne znam šta ja da radim. Da smo da iskinem šminku smicala na vodu. Znači, nije lako danas roditeljima, zaista nije lako, zato što je to normalizovano, to je trend, to je sadašnjica. Pa kad je bilo ovako roditelj? To je prosto, kao da kažem, hvala Bogu što bar nije lezbik. Hvala Bogu što nije promenila pol, hvala Bogu ovo, hvala Bogu ono, tako da ono, može ta šminka i najmanji problem od svih onih problema koje... Dobro, nisam bukvalno šminka, ok, je to generalno devojčice od malena, ali tako vole da kopiraju mame, nije to problem, ali ja postavljam pitanje, ne znam, meni kad god i sad i kad su odrasli, ako mi se ne dopada ako ište s tobuku, znaš, ono, nemoj da izlaziš, ne znam, buci nešto drugo. Meni je samo zanimljivo kako pustiš dete da izađe tako obučeno, mislim. To me zanima, mislim. Kako možeš pustiš dete sa, ne znam, štiklama od 20 cm u osnovnu školu? Pa to je meni nenormalno. Šta hoćeš time da postigneš kod svog deteta? To je sad pitanje. Mislim, ne znam da mogu deca da nose štikle u školu, bar kod moje dece ne mogu. Evo, možemo, siđemo ovde na 500 metara, pa ste vidite, osnovna škola. Prvo mi tamo smo u unutrašnjosti, moja ćerka ide u Užicu, u srednju školu. Tako da još uvijek postoje ta neka pravila, ne mogu, ne znam, kratke majice, helanke, štikle, to mam posla i to. No, kako stvari stoje, bolje biti neće, a nadamo se gorem, ali šta da radimo, tako nam se karte zlomila. Kažete, meni spomenuli smo malo kada se vratimo na temu, znači spomenuli smo Rusiju. Kako vidite ove sukube u Rusiji i Ukrajini? Krenulo je sa jednom divnom idejom koja se meni dopala o denacifikaciji, a danas više nema priča o toj denacifikaciji, danas je samo ko će koga da oplete više i tako. Kako vidite ovo što te sukube, kako vidite, da kažem, budućnosti i ne kažemo kraj tog sukuba? To je baš teško pitanje. Znači šta, mi smo svi mislili kako će taj rat u Ukrajini da se završi, ne znam, za par meseci, zato što imamo iskustvo u Srbiji, sad imamo čitavu Ukrajinu, posmatramo kao da je Srbija, zapravo Ukrajina je, prvo to treba znati da je Ukrajina najveća evropska zemlja. I rat ne može tek tako brzo da se odvija, a mislim, evo, to je možda smelo mišljenje, ali mislim da je Rusija preuzela primat nad Zapadom što se tiče ratovanja i da, ne da im se osladilo, ne vjerujem da im se osladilo iz razloga zato što vidite na koji način napreduju i da oni gledaju da ima što manje gubitaka, jer je
njima svjesno da oni ratuju protiv, odnosno da se bore sa svojim narodom, da kažemo sa bivšim Rusima. I ali da ulaze prosto u tu neku fazu konstantnog rata da imaju, jer oni nisu imali kao Amerikanci ono čitav život vežbe neke po Afganistanu, po čitavom Bliskom istoku da ratuju. E sad, tu ulogu je polako počela da preuzima Rusija i u Ukrajini i u Africi i i po Bliskom istoku. Možda, mislim da još možda ne vidimo kako, ali vidjet će se. Dobro li, kako po vama, s obzirom da... Kako će se završiti? Pa ja mislim da će pobediti Rusija. Mislim, tu nema nikakve priče. Oni u Ukrajini ne ratuju samo sa Ukrajincima, već ratuju sa čitavim svijetom i to... Kao, to je otprilike kao da bismo mi sad, mislim, ne može baš tako da se ne može tako da se poredi, ali ljudi kad kažu zašto vojska ne ode, srpska vojska i ne ode i ne oslobodi Kosovo, pa nama bi najmanji problem bio da mi oslobodimo Kosovo od Šiptara. Znači, mi bismo to radili za nekoliko dana, ali mi na Kosovu ne ratujemo protiv Šiptara, već ratujemo protiv NATO pakta čitavog. Tako da to nije, ta para država nije šiptarska, već američka država. Para država. Znači, hoćete kažete, rat se završava pobjedom Rusije, što i meni logično, ne može drugačije se završi, istorija nas uči da Rusiju ne može da pobediš tako lako. Ali da li je to zapravo, a sad gledamo kad gledamo i istok, da li je to nekako uvertira? Mnogi analitičari govore da je treći svjetski rat zapravo počeo. I svi ekonomski ostali pokazatelji upravo su na tom nekom stanovištu. Da li možemo postaviti paralelu između i vezu između znači rata u Ukrajini i rata sada u pojasu Gaze i ovo što se zakuva sa Izraelom? Na koji način paralelno? Pa da li su te dve pojave za ove povezane? Pa možda i jesu. Sad, zavisi kako ko posmatra uopšte Izrael. Da li je to jevrejska ili američka država? Ili je Amerika jevrejska ili američka država? Odlično pitanje ovo. To je to je zapravo ono, već to dilema, jer sa kim se to ratuje i to. Ja sad, što se te situacije tiče, stvarno ne mogu da se stavim ni na koju stranu, zato što nekako mi je dečije navijati sad ili za Iran ili za Jevreje. Dobro, ajde, da kažem, kad bih baš morala da biram, ja bih birala Iran. Ali mi ipak treba da znamo da nama preti velika opasnost od tog islama. Ne samo ovdje, već i... A što su to na strani Irana? Pa, zato što ne smatram Iran, ne posmatram kao ostale te islamske države. Bez obzira što imaju jedno od najmoćnijih obavještajnih službi koje na ovim prostorima vrlo dobro radi. Pa bez obzira na to. Mislim da nije ni Rusija slučajno na strani Irana. Pa zašto sam spitao povezivanje? Ako posmatramo recimo kao neku partiju šaha. Da. Izvesno je da u sukubu Amerike i Rusije recimo kad bi došlo, a ja lično mislim da do otvorenog sukuba teško da će baš tako lako doći, da bi Iran sigurno bio na strani Rusije. Jer nije logično sada oslabiti neke ruske, moćne ruske saveznike, Iran je ipak velika zemlja, jer nije logično sada otvarati konflikt sa njima tamo da bi se u nekom sljedećem koraku... Da Iran nije zaostala zemlja, kako pokušavaju da je predstavljaju. Da su oni, uprko svim tim sankcijama koje koliko već traju, onako odvojeni od čitavog sveta, uspjeli da razviju najsavršenije oružje i da, mislim, to su... Ali oni su stara civilizacija, ozbiljna država, ne to šta je, i oni su zapravo sila, oni na svjetskom nivou su oni sila, nisu super sila, ali... Vrlo ozbiljna država, da.
Eto, tako da, to je još razlog zašto ih ne posmatrati kao ove ostale. Ali jeste li podržavate ove ludake koji ste u sukobu Izraela i Palestine stavili na stranu Palestine? Ne. I pravim paralelu da je, ne znam, to kao situacija na Kosovu, gde su im Palestinci, ne znam, ove Srbi, a ove Jevreji šeptari. Pa ne. Mislim, meni je to malo, kao što sam rekla, ne znam, previše navijački, a onda kad vidim ko je sve stao na stranu Palestine u toj situaciji, onda mi je to prosto pokazatelj da ne treba da stavim na tu stranu, ali ne mogu da se stavim ni na stranu Izraela u toj situaciji. Slažem se s vama da generalno i moj stav je da ne treba, možete, prvo ne treba se mešati u to, to ni naš sukob, šta će mi se petljamo. Što moramo, budemo mirođi u svakom slučaju. Možda mi da neki rad da preskočimo, majku. Pa to je, ja se sad nadam, ono, stvarno da će ja počne taj na globalnom nivou taj treći, a da mi ostanemo pošteđeni. To neće da se desi, to zadnje neće da se desi. Ali mi je jako, jako zanimljivo, zato što vidim dosta analitičara, dosta ovih takozvanih kvazi nacionalnih likova peglaju o tome, Palestina, braća ova. Pa dobro bre, volovi, jeste vi zaboravili da se Hamas borio 90. godine na strani muslimana. Da su, koje seku glave, dobro, sekli su i domaći muslimani, srpske glave, ali Boga mi seku ih i Hamas. I meni je prosto ta, kako da kažem, kao i priča sa tom Decingericom. Znači, to se vidi ludilo jednog, kako da kažem, jednog naroda i potpuno jedna distozija pameti, ne znam, zdravog razuma, logike. Ne znam, prosto mi je shvatljivo da neko ne, bude na strani nekoga ko je ne tako davno seko srpske glave i sliku se sa njima. Ali isto tako i biti na strani Izraela. Pa nije mi, opet kažem, smatram da ne treba bude ničoj strani, ali prosto ne mogu da imam simpatije za neko koji je ratovao protiv Srbije. To mi je protiv Srba. Eto, samo to, ništa više. A da se mi ne lažemo, se Jevrejima još uvijek nismo ratovali. Pa ne znam, 99. Mislite smo ratovali s Jevrejima, zašto? Pa ja sam rekla malo preko čija je država Izrael, američka ili... Ili Amerika, izraelska država. Ili Amerika, jevrska. A nije li to je zanimljiva tema, da vas pitam. Recimo, ja lično kada čujem, baš skoro sam sa nekim drugarima pričao, pa tako pokazuju mi, znaju da se bavim ovim kanalom, i onda mi pokazuju neke kanale koji se pojavljaju, ne znam, ovo je priča o nekim tajnim društvima, ovo, ono, i tako vidi, to je zanimljivo. Rekao, slušaj, nema mi pokazuje što, rekao, meni Jetra radi na dve teme, masoni vladaju svetom i Jevreji su krivi za sve. Nekako mi je to, kako da kažem, uprošćavanje cijele situacije. Pa jeste. Još zanimljivija situacija, spomenuli ste naciste, još zanimljivija situacija, malo, bilo mi je to zanimljivo, malo ljudi zna, a ja spremam jedan članak, nadam se da će izaći, u stvari da je ta, kako da kažem, taj antijevrijski pokret u stvari krenuo i vodili su ga i svi kasnije, da tako kažem, očevi tog nacističkog pokreta, svi su bili homoseksualci, ideolozi, potpuno svi. Pa čak i, ne znam, zaključno i sa Helena Blavatski i tako dalje, pa imali ste nacisti, ne znam, znate tu priču. Ovi SS-ovci, oni su se, imali su običaj, to je zadržano još od nemačkih vitezova, da se kupaju zajedno. Oni jedan drugog su kupali. Niste znali za to? Ne. Poslaću vam član. Jako zanimljiva priča, meni je to zanimljivo i onda kada upotpunim u celoj toj priči, a rekli ste ovaj je bio protiv pedera, pa da, ali zna se da mu je, ne znam, ovaj je bio gej, ovaj je bio latentni gej, ne znam, ti nacisti i tako dalje. Vrlo je zanimljiva priča, a to najčešće tako i ide. Ali tako, najčešće se, najlakše se maskira ako, ne znam, dođe neki lik i priča o tome, Jevreji su najodvratniji stvari, obavezno ćeš naći da on ima zapravo neke jevreske korene. Da, meni je jako zanimljivo. Da je holokaust bio samo izgovor da bi kasnije mogli čitav život da glume žrtve. Ne bi išao tako daleko, ali u svakom slučaju meni više smeta što mi... Mislim, ja znam za jednu priču, u stvari čak dokumentarac sam gledala o tome da su svi ti najučeniji i najbogatiji su spašeni, apsolutno. Su spašeni, da. Pa mislim, se mi ne lažemo ko je na početku finansirao Hitlerov pokret. I ako ćemo iskreno, nacizam kreće iz Engleske. I tako dalje, i tako dalje. Ne smete meni to, a meni više smete što mi naše žrtve jednostavno minimalizujemo. Što mi sad evo broj žrtve u Drugom svjetskom ratu i ova priča Jasenovcu gdje će na kraju da se dogovore, to je sad već izvjesno.
između 300 i 400.000. Iako je prva komisija koja je bila jedina zapravo nezavisna dokazala da je bilo preko milijuna žrtava. Meni to više smeta. Ne smeta što neko drugo obeležava svoje žrtve i veliča, to je logično. Meni je to nekako logično. Zašto mi je, vi se bavite tim između ostalog, zašto mi stalno strašno je ne priznajemo svoje žrtve? Strašno je što mi još uvek nismo izglasali da se u Jasenovcu desio genocid kao država. To je nekoliko puta već bilo u Skupštini Srbije na glasanju i naši poslanici su glasali protiv tog predloga. Zašto? Kako vi to objašnjavate? Pa ja ne znam kako bih mogla to da objasnim. Ali bi bilo zanimljivo vidjeti ko su ti poslanici koji su glasali protiv tog predloga. Znači, to je dobra ideja za članak. A to je bilo u prošlom sazivu. I opet se vraćamo na ono... Ali ja, još niko nije predložio to u Skupštini. I opet su ljudi glasali za sve te iste likove. Da. Ne verujem da nam je hrana kriva za sve hormoni u hrani. Ma ne, to, pa mislim kod nas je izdaja najisplativiji posao. Mislite da je unosno biti izdajnik? Skoro sam bila na Kosovu i Metohiji i sedela sam sa jednim monahom Damaskinom i rekao mi je nešto baš interesantno. Kaže, tvoje je samo ono što daš. E sad, kako ko posmatra šta je unosno i zato što ja planiram da ću živjeti posle smrti, verujem u Boga i gledam da više dam nego da uzmem, tako da, ali kod nas je se sve to svelo na ta tri postulata, use nas i poda se i ovaj život ovdje koji sada živimo. A da li onda živimo u vremenu Nušićevom kad je rekao u onoj pesmici dva raba, srpska deca ne možete se džabe, srpska deca postanite babe. Živimo je vremenu u tome da od dece pravimo babe. Pa i Nušić je živio u tom vremenu. Samo što je bilo prilagođeno. Pa sada, ko čita, vidi da se ništa nije promenilo. Samo je što ja kažem evoluiralo. Hoćete reći da je Domanović bio, da je aktualan i dan danas i da je on vođa. Da je on nekako najbolju karakterizaciju ovog naroda uradio. Kako nije? I ko želi da sazna sve o Srbijama, neka pročita Nušića i Danka Popović. Tako dovoljno mi samo pročita vođa. Kad onaj slepac ide... Meni je Danka zanimljivije. Pa dobro. Ima, ne moraju čak im da čitaju, ima kod mene na YouTube kanalu, imam kanal sa audio knjigama gde imaju i Nušića i... Razgovor u kraju nema, pogotovo kad je ispred mene tako inspirativan i zanimljiv i, dobro kažemo, obavešteni sagovornik. Ne mogu, dotakli smo razne teme, nismo ni pola onoga što smo se dogovorili, vreme odmiče, morat ćemo da ponovimo, plašim se još koji put ovu priču. Ali moramo da, nekako mi se čini da ne možemo da izbjegnemo temu situacije i aktualno stanje u Srbiji danas. Kako vi vidite situaciju, ima li nam spasa, mislim da je neko uvrženo mišljenje, samo da nam ode Vučić i mi odmah procvetamo, a opet ne čini nam se da mi u svim tim izborima nekako glasamo protiv, nikad ne glasamo za. Glasali smo protiv Slobe, pa protiv Žuti, kako vi kažete, danas ćemo da glasimo protiv Vučića. Pa tako. A za koga bi uopšte glasali? Evo, ja sam uverena da uopšte ne postoji opozicija u Srbiji, da je to samo jedan krug ljudi koji se vrti. Čak i kad dođe neki drugi, ajde kažemo druga stranka na vlast, kao što je došao Vučić posle žutih, vidjeli smo koliko je se tih žutih preselilo u njegovu stranku. I to je sve isto, znači samo se vrte. Nama treba opozicija da bi... Ali ne verujem ja da ćemo mi sad propasti. Znači srpski narod prosto ne može da propadne, mi smo...
Mi smo tako napravljeni. Bez obzira što nas je svake godine sve manje i manje u smislu da ne ovo što nam pričaju da ne možemo da se obnovimo demografski, to je čista laž. Na kraju krajeva 100 godina pre Karadžića i ustanka bilo nas i 1.200.000. Mislite zato što odlaze? Da, isključivo zato što odlaze. Pa dobro, ako im nije ovdje dobro, neki... Znači, oni i ne treba da budu. A vam je dobro ovdje? Pa meni jeste dobro. Znači... Pričamo o Srbiji ili u Bajnoj Bašti? Ne, pa vidi. Pričamo o Srbiji. Meni je u Srbiji dobro. Meni je Srbija najlepša zemlja. Ne, to ja je, mislim da je, slažemo, ja mislim da je Srbija, zemlja. Ja mislim da je Srbija najslobodnija zemlja, kao što sam rekla. A što se tiče tog nekog, da kažem, ekonomske situacije, pa vidimo da je, da se ona menja u čitavom svijetu i da je i oni koji su otišli odavde za tim boljim životom, da em što se mnogi vraćaju, em što kukaju kako im nije sjajno i bajno kao što se mislilo. Vi kad pogledate situaciju kakva je bila, ne znam, 90-ih, vi se bolje sećate nego ja, ali i ja se sećam kakva je bila situacija 90-ih, kad su bili prazni rafovi, kad nije bilo zamislivo uopšte da će, ne znam, svako imati mobilni telefon, da će moći kupi bilo koji komad garderobe, da će moći da ide na letovanje, na zimovanje. I sada, kada pogledate, pogotovo situaciju u Beogradu, koji je, da kažem, gastarbajterski grad, svi ti koji kukaju za tim nekim boljim životom, odlično žive. Najmanje kukaju oni koji najmanje imaju. Tako da je uopšte ne mislim da je, ima, uvek ima, da kažemo, siromašnih ljudi i uvek će postojati, bilo koji režim da dođe, uvek će postojati ta neka klasa ljudi koja jednostavno niti može, niti, ako želimo, hoće uopšte da se na neki način snađe. Ja uopšte ne mislim da je nama toliko loše koliko pokušavaju da nam predstave da jeste. Hoćete reći da je velika sreća što mi danas držimo mobilni telefon u rukama? Pa ne, ja uopšte ne mislim da je materijalno velika sreća. Ali sa tog nekog materijalnog aspekta kada posmatramo, vi ne možete reći da nije dobro. Ja mogu reći da nije dobro. Ja ne mogu reći da je dobro. Zato što 100 evra je danas užasno teško zaraditi, a užasno lako potrošiti. Pa to je uvijek tako bilo? Nije. A kad nije? Pa nije, recimo, eto, kako sami kažete... Kad nije, na primjer, svi ljudi pričaju o tome kako je savršeno bilo živjeti za vreme komunizma. Ne znam, moja mama meni govori da je bilo užasno za vreme komunizma. Da oni uopšte nisu imali te neke sjajne i bajne plate o kojima svi pričaju. Niti je mogo tek tako da se spava na klupi i slično nešto. Pa onda, ne znam, 80-ih godina, pa 90-ih godina je bila katastrofa, pa posle 2000-ih ja uopšte ne vidim ono kako je blagostanje bilo kada su bili ovi žuti. A recimo, ovaj sada period koji mi živimo, prvo što je... Dobro, to sad već nema veze. Mislim, ja ne hvalim, ovo što ja pričam, ne znači da ja hvalim ovaj režim. Nego hoću kažem da nije toliko strašno koliko žele neki da predstave da jeste. Razumem, otprilike razumem što hoćete da kažete, ali mi je neshvatljiva stvar da mi danas trošimo najskuplju hranu u Evropi, a sigurno najlošiju, među najlošijima. Pođemo od goriva, koje je užasno skupo, opet gledamo region. Dažbina, znači kirije, struje i tako dalje. Koliko poslova vi radite? Dva. I smatrate da je to red? Ja svoj posao ne smatram poslom. Ja volim to što radim. Pa dobro, svi mi manje više volimo svoje ono što radimo, ali hoću da kažem, kada smo pričali malo pre deci, ima i toga da roditelji danas prosto moraju da trče s jednog posla na drugi. Ja znam gomilu ljudi koji rade po dva ili više poslova da bi mogli da sastave kraj sa krajem. Ne da kupe neki ekstra skupi telefon, nego da odrade upravo, mislim, najde budimo banalni, koliko košta jedan ručak da napravite za jednu četvoročnu ili petočnu porodicu?
Znate, vremena, kako kažete, komunizma, slažem se, nije bilo idealno, ali pazite, vi ste imali situaciju, ja znam, dosta porodice mojih drugara, gde recimo radio sam otac, majka se brinula u porodici. To danas apsolutno ne znam nikog gde radi samo može žena da ne radi. Ne zato što su, ne znam, bahati, nego što prosto ne možeš, ako s jednom platom danas ne možeš. Prosečnom platom, ne ovo što se priča o nekakvim stotinama, dvestotinama, hiljada dinara, nego prosečnom platom u Srbiji koja je teško da prelazi 70-80 hiljada. Pa ne znam, sam ja okrušena pogrešnim ljudima. Ne vidim, ne vidim da bilo kome šta smeta, pogotovo što danas ima dosta više mogućnosti da se zaradi na neki nekonvencionalan način. Tako da mislim da svako može danas da zaradi, dovoljno je samo da želi. Sad sam kao neki ludi ekonomski lekočar. Mi stvarno se šokiram, šta se desilo? Šta se desilo s onom mjestu s kojim sam počeo pričati? Gospodje, vratite se, molim vas. Potrošit ću se. Sad ću vas reset. Da, ovo je Srbije, katastrofa. Nije Srbije katastrofa, ali gledajte, Srbije je zemlja u kojoj su nešto poljoprivredne. Srbije je bazično poljoprivredna zemlja. Evo sad imamo ovu čuvenu priču, hoće se kopati, neće se kopati. Ja bih volio da se više rilja i da se više sadi i seje nego da se kopa. Da, slažem se sa tim. Mislim, budimo realni, svi segmenti, ovi bazični segmenti poljoprivrede nam opadaju. Mi imamo kvotu, eto recimo, ne znam koliko to ljudi znaju, mi imamo kvotu da možemo da izvezemo određenu količinu ovčjeg mesa na tržište Evrope. Mi ne možemo da ispunimo tu kvotu jer nemamo toliko ovaca u Srbiji. Vi živite, da kažem, jedno malo gledeće, to su sela oko vas, ja živim na selu. Ja znam da je jako teško otići kupiti mleko. Pa ne znam, recimo, imam jednog drugara koji je iz tu sela pored Bajne Bašte i u tom selu bukvalno nema ni jedna krava. Ni jedna krava. Doduše, oni se svi bave, kod nas je tamo taj malinarski kraj. I svi su se više preorijentisali na to voće, gaj maline, kupine, borovnice i to, ali čak i ti veliki proizvođači imaju s vremena na vreme problema i oko plaćanja i oko cijene. Znate, svake godine su protesti zbog toga. Pa ja stvarno ne mislim da se loše živi ovdje. Jer kad se pogledaju ti svjetski ekonomski trendovi, znači ovdje uopšte nije toliko loš život u odnosu na činjenicu da pada standard i u Nemačkoj, i u Francuskoj, i u Italiji, već da ne govorim i u Španiji, u ovim drugim zemljama trećeg sveta Europske unije, o njima i da ne pričamo, Bugarska, Rumunija i slično. Ja mislim da se bolje živi kod nas nego kod njih. Znači, bukvalno uverena sam u to. Kažite mi, ajde da preskočimo temu ekonomije, mnogi pričaju o nekakvim sukobima kod nas, neki su čak ubeđeni da je to izvesno da nas čeka neka vrsta građanskog rata ili barem rata sa susedima. Da li vidite vi tu neku priču ili? Na neki način da. Mislim da postoje interesi tih zapadnih sila. Bez obzira kako delovalo to da i ovaj režim i da svi oni sarađuju, jel te, sa Zapadom, mislim da oni ovdje imaju interes da, ili bar da bude stanje kao pred taj građanski rat. Kako? Vi imate gomilu nevladinih organizacija ovdje u Srbiji koje deluju, ali deluju na način na koji mi ne tako javno i ne tako transparentno. Evo, imali ste proteste recimo dole u Medveđi, Bujanovcu i sad protestovali su Albanci, zato što kao Srbija ih ugnjetava, jel ti imaju loše uslove za život i to, tražili su neke sulude zahteve. Sad, odakle su uopšte došli ti zahteve? Projekat
inicijative mladih za ljudska prava koje možete pronaći na njihovom sajtu. Jedan od silnih projekata jeste kako, ne mogu tačno se setim, ali kogod uđe pronaći, uglavnom imaju čak i članci kojima sam ja pisala u vezi toga, odnosno kakav je život Albanaca u te takozvane tri opštine Preševske doline. I oni sad u tom projektu koji je kao naučna fantastika napisan, navode da Srbi koji su zaposleni u srpskim opštinama treba da nauče albanski jezik. Zato što Albanci se osjećaju neprijatno kad dođu i sad Srbin im progovori na srpskom jeziku. Zatim, kako treba da se zaposli više Albanaca u tim lokalnim samoupravama, mislim da je čak da su 2/3 Albanaca zaposleni, da Srbi ono malo ne se plaše da se zaposle u opštinama, da ne bi ispalo da se Srbi zapošljavaju. Zatim, kako treba da im se priznaju, kako treba da se priznaju udžbenici takozvane države Kosovo, pa onda diplome isto za Kosovo, odnosno za šiptarske diplome. Dakle, to su sve neki zahtjevi koji su to je dakle izveštaj koji je potpuno nerealan. I na osnovu tog izveštaja Albanci su plasirali te neke svoje zahteve. I onda šta se još dešava? Dešava se da mediji strani koriste taj njihov izveštaj i dalje vrše tu neku antisrpsku propagandu, već izvode iz toga vesti kako su tobože šiptari ugnjetavani, kako su im uskraćena neka prava, oni čak ne mogu da pronađu ništa adekvatno, zašto bi se, jel, nema ni međuetničkih nekih sukoba gde su žrtve Albanci, već naprotiv, imaju gde su žrtve Srbi. I na osnovu svega toga oni ne mogu da pronađu ništa konkretno šta bi tražili i onda pišu te neke gluposti koje se koriste kao relevantne neke činjenice na zapadu, čega se plasiraju vesti, gde se takođe uz pomoć svih tih nevladinih organizacija gde smo proglašeni, jel te, kao genocidan narod, kasnije dobiju opravdanje za bilo kakav novi napad na Srbe, bilo da su u pitanju, ne znam, sankcije, bilo da su u pitanju politički pritisci ili možda čak i rat. Jer i kad su sad počeli, kad su bili ti protesti, naravno prva organizacija koja je podržala šiptare na tim protestima bila je Inicijativa mladih za ljudska prava. I vi imate, mislim, ja vam dajem samo ovaj jedan primjer. Ali vi imate tih primjera nenormalno mnogo, zato što ima jako puno tih nevladinih organizacija koje djeluju ovdje kao civilni sektor zapadnih službi i plasiraju te takve ideje, onda forsiraju svaku tu separatističku grupu, dakle ne samo te Albance na Kosovu, već i autonomaše u Vojvodini i muslimane u Raškoj oblasti i onda zatim podstiču, kad god ima neko dešavanje, kao što je recimo bio slučaj sa litijumom, tu se podstiču gomile tih grupacija kako bi se prosto izazvali ti neki sukobi. Ne samo između režima i između opozicije, zato što, kao što sam rekla, ja uopšte ne verujem da postoji neka velika razlika između režima i opozicije, već prosto između samog naroda. Znači, to su takve podele da smo mi stalno u toj nekoj situaciji pred građanski rat. A kažete mi, vi ste skoro bili na Kosovu i Metohiji, kakva je situacija sada? Da li je istina ovo što pričaju, što guraju da, ne znam, je Srba sve manje i tako dalje? Ili istina da se Srbi opet iseljavaju u velikom broju ili je to samo propaganda? Pa, Srbi se iseljavaju, ali važno je napomenuti da se iseljavaju i Šiptari sa Kosova i Metohije. Dakle, prema tim nekim njihovim procenama, sad trenutno širom Kosova i Metohije živi oko 600.000 Šiptara. Dakle, ona njihova brojka od 1,5 miliona, to je ono. Odnosno, to je bila brojka prošle godine u oktobru.
Ali nakon što je pušten ovaj bezvizni režim, masa njih je otišla. Tako da ja vjerujem da sad trenutno, evo neka bude slobodna moja procena, ali ja mislim da nema više 400.000 Šiptara. Kosovo se gradi, Kosovo i Metohija se nevjerojatnom brzinom gradi. Oni grade autoputeve, grade zgrade, grade kuće. Ali vi kad idete prema Prištini, na primjer, to je sve prazno. Tu niko ne živi. To su kuće kojima su spuštene roletne, nove kuće koje su napravljene, sve su spuštene roletne. U zgradama, sve prazno. Da, sve bukvalno prazno. I onda... To je jako dobra stvar, ta emancipovana demokratija. Američka je se dosta primila kod Šiptara. Oni isto imaju jako veliki broj nevladnih organizacija. Ja sam pisala članak, sad nisam sigurna da li je 130.000 ili 200.000 nevladinih organizacija ima na Kosovo i Metohiji. S tim što te nevladine organizacije na Kosovo i Metohiji ne deluju kao kod nas. Dakle, tipa imaju nekog lika koji ih određeno vrijeme nadgleda i puste. Ili onako niču kao pečurke. Ne. Oni maltene za svaku nevladinu organizaciju koja je aktivna, ajde kažemo da ima, pa sigurno nekoliko desetina ima aktivnih nevladinih organizacija, oni imaju supervizora koji dolazi iz zemlje koja je dakle sponsor te nevladine organizacije. Najviše ih ima britanskih. I oni idu od kuće do kuće, od sela do sela i bukvalno ispiraju glavu i ono i ženama i deci i u školama i kroz program. Dakle, to nema više ono Albanka rodila ono petoro dece zatucana ono koji jebini, nego nego su sve ono emancipovane, jedno, dvoje dece eventualno. Pa onda sjećate se one priče i svi gledaju na zapad i kako će da odu na zapad. Sjećate se one priče kao Šiptari pokupovali pola Niša ili ne znam Leskovca, ovo ono. Tu nema, ja sam prošle godine kad sam išla u oktobru, krajem septembra kad se desilo u Banjskoj, pa s toga sam otišla i sad naši prevoznici nisu išli i ja sam u 10 sati uveče otišla u Prištinu sa punim autobusom Šiptara i sad još ušli su u nekom trenutku dvoje Goranaca, neki čovjek i žena i sa njima sam ovako imala priliku da pričam, zato što oni ne pričaju inače šiptarski. I sad oni su mi davali neke savjete i ja njih pitam, mislim, gdje idu svi ovi ljudi? To je pun autobus. Koji ide kao nekoliko autobusa te linije i kao svi su puni ono svaki put. Oni su inače išli u Dragaš, taj autobus je išao u Dragaš, ali stajao u Prištini. I ispostavlja se zapravo da svi ti ljudi koji idu, koji je to broj ljudi kad ide svaki dan, ono, ne znam, 5 autobusa dnevno koji su puni, oni idu u Srbiju zato što u Srbiji imaju prijavljeno boravište da bi mogli da dobiju vizu i odu sa Kosovo i Metohije. To je najvažnije znati povodom situacije Srba i Kosova. A ova sadašnja situacija, isto ovo je, recimo na jugu Kosova i Metohije živi mnogo više Srba nego što ih živi u 4 opštine ove srpske. Tako da je njihova situacija je daleko gora nego što je bila sa Srbima u ove 4 opštine, ipak oni se nisu odselili. Sad ovi, oni su ovi. Mislim, ti naši Srbi, ja jesam uvek, ja stalno govorim, ja jesam za taj neki ekonomski patriotizam, da treba stvarno im pomoći i dati im i 3 plate ako treba, samo da ostanu tu gde jesu. Ali oni su imali taj neki period potpunog mira i potpune izolacije što se tiče Šiptara, zato što Šiptari uopšte nisu dolazili do prošle godine, uopšte nisu smeli da ulaze u srpske opštine. Ja ne znam koliko je, da li je i koliko uopšte Srba, na primjer, živelo u Severnoj Kosovskoj Mitrovici ili u Leposaviću, u Zvečanu, u Zubinom Potoku. Mislim da uopšte nije bilo, možda da je ukupno bilo, ne znam, 20 Šiptara da živjelo u tim opštinama. I sad oni jednostavno nisu navikli kao što Srbi na jugu Kosova i Metohije jesu i na tu situaciju i na te pritiske, i zato mislim da veliki broj njih odlazi. Ali dobro, i to
prvo neće otići neće otići svi, a i čak i da odu svi Srbi sa Kosova i Metohije, ono će uvek ostati srpsko i kada ćemo ga vratiti. To ste apsolutno pravo. I jako je bitan taj detalj koji ste spomenuli o malom broju šiptera. Ja sam dobio zvaničnu, znači, informaciju iz prve ruke da je prema tom zadnjem nekakvom popisu da je šiptera zimus bilo, znači, negde oko 600.000, to što ste rekli, a da je Srba bilo oko 60.000. Što ljudi ne shvataju da je to u stvari dobra stvar, jer sad u ovom trenutku Srba je negde više oko od 10%. Da, ali još jedna stvar što se tiče tog njihovog popisa koji su radili, oni su dolazili iz inostranstva da se popišu, a Srbi su bojkotovali popis. Sad, pitanje je ono što ste rekli, da nam se stalno negde visi terat. Da li vidite s kim bi mi mogli da se sukubimo ponovo? A možda sa nekim prvi put u tom neku novom sukubu? To ne znam, s Bugarima nismo odmah. Šanse. Nekako mi se čini da s Bugarima nećemo, da nam oni nisu toliki problem. Pa ne znam, možda. Recimo, ako bi birao Bugarske u Rumunije, meni bi Rumunije bile mnogo, mnogo, oni su dosta agresivni u osvajanju teritorije, sad trenutno ušli su nam pa skoro do, ušli su do Pančeva, to više nije, mislim da će, to je već Beograd. Pa sa kim bi mogli ratujemo? Pa ne znam, stvarno. Mislim, ima toliko kandidata da ne mogu da se odluči. Nadam se samo da to neće biti još jedan oslobodilački rat. Resna, bilo mi je veliko zadovoljstvo pričati sa vama. Nije mala stvar imati ispred sebe srpskog Gogolja, alternativne scene, nekog iz čijeg su šinjela proizašle mnoge, kako smo tada mislili, patriotske i alternativne priče. Prosto mi je neprijatno. Nažalost, vreme nas je demantovalo, ispostavilo se na kraju da je ostalo malih takvih boraca kao što ste vi, koji su zaista žrtvovali mnogo toga i spremni su da idu do kraja u borbi za ono što misle prvenstveno i u što veruju. Mislim da nam ta vera nedostaje u ovim vremenima i nadam se da ćete imati snage da dugo još trajete i opstajete u toj borbi i hajde ne budem pretenciozan da kažem da mnogima pokazujete put u kom pravcu bi trebalo da se ide. Hvala vam još jednom i nadam se da nisam bio mnogo strašan s ove strane. I nadam se da ćemo imati priliku da snimamo nastavak. Također.